Ja se zahvaljujem predstavnicima medija što pružaju šansu da se čuje ono što opozicija u ovom visokom domu ima da kaže, za razliku od predstavnika Srpske napredne stranke. Ja sam upravo izašla sa sednice Odbora za rad, socijalna pitanja i zapošljavanje, na kojem je tri narodna poslanika, tačnije poslanice, dobilo opomenu. Predsedavajuća Vesna Rakonjac je izrekla opomenu Tanji Macuri iz pokreta Dosta je bilo, zbog toga što je prijateljski, dobronamerno apelovala na Vesnu Rakonjac da utiče da i sutra ne bude objedinjena rasprava po svim tačkama dnevnog reda koje su predviđene, jer sama Vesna Rakonjac je uvidela da to nije dobro i danas na dnevnom redu nije objedinila raspravu, već smo raspravljali o svakom zakonu pojedinačno. Dala je opomenu Tanji Macuri. Ja se nadam da će mediji biti zainteresovani da vide kako je tekla sednica i kako je predsedavajuća sve vreme vršila nasilje nad slobodom govora, jer ako kažem tri poslanice opozicije dobiju opomene na raspravi o zakonu koji treba da da podršku porodici, o čemu mi dalje možemo da raspravljamo? Ja sam se za reč javila nekoliko puta i svaki put mi je bio isključen mikrofon. Dakle, nijedno izlaganje nisam završila do kraja. Dakle, ponavljam, ovo je nastavak nasilja koje Srpska napredna stranka ovde vrši. Ja sam joj čak čestitala što se ona ogradila od ostalih stranačkih kolega i što je i sama rekla da nije dobro objedinjavati, da nije dobro obaveštavati članove odbora površno o onom što će se na sednici dešavati. I tada mi je naravno bio isključen mikrofon, a sada koristim priliku da naglasim da je upravo gospođa Vesna Rakonjac podnela amandman 2014. godine kojim je tražila da se zakon o privremenoj isplati penzija ne ograniči na primenu do kraja ove godine. Tada su kao obrazloženje naveli da će verovatno i ranije biti ukinut, pa da eto izađe u susret penzionerima. Međutim, mi sada vidimo da taj zakon o privremenom uređivanju penzija zapravo traje u nedogled i niko ne zna kada će se završiti i kada će penzionerima biti vraćena sredstva koje su mu oduzimana sve ove godine. Ja sam je juče o tome pitala, ali mi je objasnila da to ne ugrožava one penzionere koji imaju malu penziju, već samo one sa visokim penzijama, jer za Boga oni koji su bili lekari, profesori, akademski građani, imaju novca pa nek plaćaju, jel tako? Mislim, da se vratimo na Vesnu Rakonjac, koja treba da podnese ostavku na mesto predsednika odbora pod hitno, jer više ne ume da drži red na sednici, jer danas, kažem, dala je tri opomene poslanicama opozicije i ni jedno naše izlaganje nije završeno bez isključivanja mikrofona. Sad ću se fokusirati više na sam predlog zakona o podršci porodicama sa decom. Pokazala sam ono što je politika objavila u nedelju. Ministarka Mihajlović je izjavila da će novac za treće dete biti isplaćivan do punoletstva i da su majke dobile mogućnost da usklađuju karijeru sa majčinstvom, dok je već sutradan ministar Đorđević to demantovao. Postavila sam pitanje ko od ministara laže. Odgovor je bio da su i jedno i drugo u pravu, da ministarka Zorana Mihajlović zapravo predstavlja ono što su želje Srpske napredne stranke, i rečeno mi je da ne treba da gledam uvek čašu do pola praznu, jer za njih je čaša do pola puna. Na to sam odgovorila da mene ne interesuje da li je prazna ili puna, niti ti njihovi marketinški trikovi, već me zanima koliko je nečega u čaši, šta konkretno porodice u Srbiji mogu da očekuju.
Kada sam joj rekla da Mađarska, naš sused, izdvaja 4% svog BDP-a za podršku porodici, a Srbija 0,4%, ja sam dobila opomenu. Toliko o odnosu Srpske napredne stranke prema opoziciji, prema čak konstruktivnim predlozima, jer pre svega sam pohvalila što se uopšte priča o podršci porodicama. Ne znam koliko vam je poznato da je znak Dveri majka i dete i da je podrška porodici zapravo razlog ulaska u politiku, a sve ovo drugo što smo prinuđeni da trpimo od strane režima ćemo istrpeti i nećemo sigurno dozvoliti da budemo ućutkani, da prestanemo da se borimo za suštinsku, ne licemernu podršku porodicama koje moraju da dobiju pomoć za sticanje svog doma i trajnu održivu pomoć u svakodnevnom životu i podizanju svoje dece. Ja neću sada da dužim, nažalost, mi nećemo mnogo moći o samom zakonu o finansijskoj podršci porodicama sa decom da govorimo ni u samom plenumu, jer ste videli da je 31 tačka, uključujući i budžet, stavljena u samo jedno, mislim, objedinjene su tačke, dakle moći ćemo u raspravi da pričamo o svemu tome zajedno, tako da ja moram na ovakav način da obaveštavam građane šta zapravo odgovorna država treba da uradi da bi pomogla porodicama. Mislim da je i samo obrazloženje pojedinačnog zakona o podršci i finansijskoj podršci porodicama već samo po sebi sve reklo. Tamo piše da se zakon donosi po hitnom postupku zbog usklađivanja sa obavezama koje je Vlada Republike Srbije preuzela prema MMF-u i prema Evropskoj uniji. Dakle, sprečava se zloupotreba porodilja da mogu da koriste veća finansijska sredstva, smanjuje se izdavanje za porodilje, to sve tamo u obrazloženju piše i zbog čega, i usklađujemo se sa zahtevima MMF-a i Evropske unije. Sasvim sam sigurna da je i ovako netransparentan predlog budžeta zapravo nekako, da kažem, ušuškan u tih 30 ostalih tačaka i potpuno smo onemogućeni da u plenumu javno građanima sve o tome govorimo. Na to sve ide i isključenje mikrofona i izricanje opomena, ali kažem, opozicija će sasvim sigurno naći način da kaže ono što ima, a Dveri će takođe naći način da predstave porodičnu politiku na pravi način. Vi ćete već čuti i predsjednika Vučića i ostale kako pričaju o populacionoj porodičnoj politici, ali to je zapravo jedan marketing i kad tad doći će vreme da se pokažu realni rezultati. Vi možete da lažirate i o zaposlenosti, nezaposlenosti, realnoj visini zarada, ali ne možete da lažirate podatak da je u prethodnoj godini rođeno najmanje beba u poslednjih 100 godina. Ja se ne radujem veoma lošoj statistici koja nas tek očekuje po pitanju našeg nataliteta i uopšte demografije u Srbiji. Ja se tome ne radujem, ali će to biti jasan pokazatelj politike Srpske napredne stranke. Čuli ste da imamo već nekoliko centara za prisluškivanje. Koliko sam videla i zakon koji je u pripremi po kojem će direktor BIA moći da odlučuje o svemu, ja samo mogu da pretpostavim da se radi o još jednoj nameri pajtaškog udruživanja. Ja, o tom budžetu će odlučivati ko drugi, već najstručniji u Srbiji za bezbednost, pretpostavljam, čim je na tom mestu, gospodin Gašić. Je li ima još pitanja? Hvala vam.
sad ostaje da vidimo kako će urednici odlučiti o izveštavanju.